Ivana, koliko ima, kako si ti napustila? Mesec i po dana. Mesec i po dana. Kako je to izgledalo pre mesec i po dana? Ništa. Ništa se nije videlo od toga. Ša je spavao pored mene i zaista ništa. Ništa. Čak danas izašao neki članak gde je rečeno da sam prenela poruku Ša od Ša njegovoj supruzi, jesam, ništa spektakularno. Ko je bila? Pa da je voli najviše na svetu i da jednostavno ništa. Šta ti Ivana tada rekla? Samo je saslušala. Ja jednostavno ne želim, nisam... I tada je bila neka priča, ja to ništa nisam videla, možda se ja nisam kretala gde se oni kreću i da bi videla nešto. Dobro, i nezgodne su te stvari. Ali, Ali prosto on je prvi koji je pomenjan, je prvi koji govori sve vreme i izjavlja ljubav svojoj ženi sa kojim je toliko dugo u braku, a onda radi ovakve stvari. Ja ne prepoznajem neke ljude. Mesec i po dana je negde i dug period, a ima dve, tri osobe koje ja ne prepoznajem. Kao da nisu bile sa mnom 4,5 meseca. Na koga misliš? Pa na Nenada, na Misicu, Anu Bulatović. Ana je se malo tu promenila od one priče sa Zolom. To sam i rekla na izlasku. Te neke dve nedelje zadnje, ne znam, nisam je jednostavno prepoznala. Jovana mi se dosta Misica promenila. Na bolje ili na gore? Pa ne znam. Ili možda da se ojačala, možda se oslobodila. Da li je to njoj bolje ili ne, ne znam. Ali nije to ona devojka koja je bila sa mnom 4,5 meseca. Jel misliš da je bila... Kakva je bila? Jel bila blaža pa je sada... Pa normalno, nekako je ne vidim, nisam je videla da može da se raspravlja, da je tako uporna u ljubavi, da... Pa kada neko voli, a još nekomu tu smeta, znaš kakva je upornost ženska. Pa dobro, ali rano je to zavoleti. E sad, ne znam šta im se desilo, ja ne želim nešto ni da preterano komentarišem na tu temu i tamo sam rekla šta radimo... Tako će nam i biti, sami sebe tamo prikazujemo. Pa sad... Kakav je Ša u odnosu na taj period kada si ti napustila zadrugu? Pa ne znam, meni je čudan. Meni je čudan, ja njega ne prepoznajem. Kažu mnogi da je ovo najjača ljubav u zadruzi. Pa ne znam, ja nekako... Ne znam, ljubav je nešto veće i nešto ozbiljnije. Nije ni poenta svađati se ovako i sve, a opet s druge strane, imaš nekoga napolju, preko mene si poslao poruku da je voliš najviše na svetu. Ivana je dobra žena, ja nju sam jednom videla, ne mogu da pričam o njima i o njihovom braku i ne želim da se mešam na kraju krajeva. A kada je bio nominovan, rekao je on će promeniti i promenio, čini mi se to veče. I onda Jovana Anovo, sinoć smo ga čak videli u ponovo želji. Ali moram da kažem da ja nisam neko kome su se oni poveravali. Da bi ima tu drugih zadrugara kome su se oni poveravali i šta su pričali, ja ne znam. Svi će oni doći jednog dana ovde kod mene na kanabe, ali dobro. Mešati se u nečiji brak, ja zaista sebe ograđujem po tom pitanju. Naravno. Ne želim. Ali je prvi Ša koji... S jedne strane stane, ne da stane iza tog braka, nego potencira svoj brak i ljubav prema svojoj ženi, a sa druge strane i dalje ne prekida. Ne znam šta bih rekla, ja sam mislila onog trenutka prvi put kad je preskočio da će otići kući. Misleći da je odlučan i da je, ako je rešio... I tako nekoliko puta. Pitanje je da li je on u vezi sa bilo čim odlučan kada je reč o svom ponašanju u zadruzi. Hajde da vidimo šta se to dešavalo. E, oko Miljane Kulić je bilo mnogo dešavanja, te odnose sa Zolom, pa veza sa Danielom, pa ponovo je danas bilo neke komunikacije u tom smeru. Hajde da vidimo.